Vidjeli smo samo njegove noge kako vire iz vode. Prvo je pao na glavu, nije mogao da se okrene i utopio se. Pre 2 godine porodicu Benedek je pogodila strašna tragedija. 30. maja 2018. godine popodne je naš sin samo nestao iz dvorišta. Njegova mama je bila kod kuće i kad je shvatila da on nije u bašti, gledala je svuda, ali ga nije mogla nigde naći. Trčala je okolo tražeći ga, ali nije ga mogla naći. Na dvorištu je bila mala jama, za koju ona verovatno nije ni znala. Bila je pokrivena poklopcem i ne znamo kako, ali poklopac se pomerio i Ákos je pao u tu jamu. Glavom na dole. Srećom, njegova majka je visoka žena. Spustili su je u rupu. Pronašli su ga samo zato jer su vidjeli da je poklopac nagnut, pa su zavirili u tu rupu. Samo su njegove noge virile iz vode. Dakle, pao je glavom u vodu i nije mogao da se okrene. I tako se jadan utopio. Izvadili su ga i onda su me zvali da brzo dođem kući. Pozvali su hitnu pomoć. Pokušali smo da ga reanimiramo, ali nažalost nismo vidjeli znake života. Odveli smo ga u hitnu, misleći da je već bio mrtav. Ákos je reanimiran injekcijom adrenalina i elektrošokom. Lekari nisu davali puno nade roditeljima, jer su rezultati testova pokazali da mu je mozak teško oštećen. Nakon što je reanimiran, bio je u komi, a posle 3 dana dobio je visoku temperaturu i infektivnu upalu pluća. Prema rečima lekara, njegov mozak je bio teško oštećen. Na snimku se vidjelo da je ono što je trebalo biti zdravo bilo potpuno tamno. Nakon hospitalizacije konačno su mogli da povedu Ákoša kući. Njegovi roditelji su pokušali da pronađu sve moguće lekove koji bi mogli da pomognu njihovom sinu. Pre 2 meseca počeli smo da koristimo C-peptid. U početku je imao 90-100 napada dnevno. Od tada se dosta smanjilo, pa ima veće napade, ali sada bolje spava noću. Iako se uvek budi noću, budan je oko 10 minuta, a zatim se vraća na spavanje. Nekada je bio budan satima, nije mogao da se vrati na spavanje. Primetili smo da je njegova pažnja veoma dobra, pa obraća više pažnje na nas nego ranije. Kada ga pitamo gde si Ákos, okreće glavu prema nama ili barem oči, a zatim polako okreće i glavu. Razume stvari. Kad ga pitamo gde je tvoja ruka Ákoše, polako, pomalo pomere ruke. Ranije nije bilo tako. Duže vreme počinje da pokreće noge, ali nismo primetili da to čini kada ga zamolimo. Sada recimo kažemo gde su ti noge Ákos? Tada pomera prste na nogama, makar i samo malo. Ponekad i može više da pomera noge. On može da pomeri i glavu. Ako tokom njegovih vežbi kažemo podigni glavu, on polako pokušava da je podigne, a ako kažemo polako je spusti, pokušava da je polako pažljivo spusti. Pokušava pomalo, nakratko da drži glavu. Sada je od upotrebe C-peptida i njegovo razumevanje mnogo bolje. Takođe pitam, na primjer, gde su ti usta, a zatim pokušava da se osmehne, promrmlja ili napravi grimasu. Njegove zenice vrlo dobro reaguju. Kada izađemo napolje na prirodno svetlo, dobro se skupljaju. Kada sam mu naglo osvetlio oči, lepo su se skupile, a zatim su se ponovo proširile. To pokazuje da dobro funkcionišu. Pokušali smo isto ovo pre 2 meseca i tada nije bio sposoban. Njegovi mišići su manje napeti, to kažu stručnjaci. Naravno, viđamo ga svaki dan i provodimo puno vremena pokušavajući da popravimo njegovo stanje. Njegovi mišići su mnogo opušteniji, ali to zavisi i od situacije. Ako je više potišten ili nije dobro raspoložen, onda nisu. Ali kada je sve u redu, zaista može da se opusti. Vrlo lepo može da istegne ruke. Dakle, može da ispruži ruke prema gore, a i noge može da pomera vrlo lepo.
Pre upotrebe C-peptida bio je mnogo krući, nije bio toliko opušten. Definitivno se vidi razlika, dakle, apsolutno ima smisla to koristiti i baviti se time. Akoševi problemi sa spavanjem su se također rešili. Sa upotrebom C-peptida roditelji su prvo smanjili, a zatim i prestali da mu daju lekove. Bilo je trenutaka kada je uzimao 6 vrsta lekova i plakao danonoćno. Dakle, u 24 časa to bolesno dete je spavalo samo 6 sati ili samo 2 sata ili 3 sata, dakle vrlo malo. C-peptid nam je veoma pomogao u pogledu spavanja. Nekada je spavao vrlo malo i nije mogao da se odmori. Imao je napade. Bio je nemirniji, dakle za nas je najvažnije da može da se odmori i da njegovi napadi nestanu. Da nema ove epileptične napade jer vidimo da ga to dovodi u veoma loše stanje. Kada se napad završi, vrlo je napet i vrlo iscrpljen. Da, ti napadi, oni vrlo sputavaju njegov razvoj. Srećom, stvarno je zaista dobro. Šta više, zbog C-peptida smo prestali da mu dajemo druge lekove i nastavit ćemo da mu dajemo samo C-peptid. Sada ne dobija ni jedan drugi lek. Kada njegov efekat bledi, odmah ima više napada i epileptičkih simptoma, a kada ga poprskamo, to ga odmah smiri. On se samo smiri, opusti i onda je na svoj način ponovo srećan. Tada se puno smeši, viče od usićenja i pokušava da pokaže da je sve u redu. Postepeno smo prestali da koristimo njegove lekove jer je bilo dosta onih koji su pogoršali epilepsiju. Dakle, nažalost, lekovi s jedne strane mogu lečiti, ali i s druge strane mogu i rušiti. Dok smo eliminisali njegove lekove polako, jedan po jedan, dok smo ih oduzimali, on je zapravo bio mnogo smireniji. Trenutno je potpuno bez lekova, koristi samo C-peptid. Akoševa sestra Dora rođena je pre nekoliko meseci. Roditelji su primetili da je Akoš posmatrao svoju malu sestru i pokušavao da komunicira sa njom. Primetio sam da lepo okreće glavu i okretao je koliko god je mogao prema njoj. I jako je pazio na nju. Čak je pomerao ruku da joj privuče pažnju. Pa postoje trenuci kada ih moja supruga Kristi stavi jedna pored drugog. A ako ih ostavimo na miru, dogodilo se mnogo puta da pokušavaju da međusobno komuniciraju na nekom svom jeziku. Da, samo plebeću jedan sa drugim. Primetili smo, na primjer, da kada mi razgovaramo sa Dorom, i Akoš obraća pažnju. Postoje trenuci kada se namršti kao da je pomalo ljubomoran jer je i Dora sada tu. Da, Akoš. Da, tako je. Da, i meni i moje sestri je potrebna pažnja. Mnogo, da, puno. Akoševi roditelji sada veruju da će se oporavak njihovog sina nastaviti. Dakle, to je za nas činjenica i istina. Nije lek pomogao, nego C-peptid koji nam i trenutno pomaže. To je ono što pomaže našem detetu, da napreduje vrlo dobro. I zaista vidimo da je jako dobro. Informacije objavljene na ovoj web stranici nisu ispitane od strane Zavoda za kontrolu hrane i lekova ili bilo koje druge zdravstvene komisije. Ne nameravamo da postavimo dijagnozu, vršimo tretman, lečimo ili da sprečimo bilo koju bolest. Informacije podeljene na ovoj web stranici služe isključivo u obrazovne svrhe. Uvek se posavetujte sa lekarom, posebno ako ste trudni, dojite, uzimate lekove ili imate postojeću bolest.